But I'll leave you. But I'll leave you. But I'll find you. Pozdrav svima, dobrodošli na kanal. Pre nego što počnemo ovaj video, hoću da kažem da sam napravio Patreon stranicu za sve ljude koje zanima snimanje, fotkanje i sve ovo što ja radim. Može tamo da me pita razna pitanja, na primjer videe koje neću da objavljujem na YouTube, koji su samo za Patreon stranicu, i tu ću odgovarati na pitanja koja je najbolje kamere i sve koje mi vi postavite. Isto tako moći će da se skinu svi presetovi i latovi koje ja koristim u svim mojim videima. Tako da ako izbacim neki novi video, tamo će biti i preset. Onda bonus videi kao što su neki behind the scenes nekih videa koje sam snimao. Isto ću pričati i davati neke savjete iz svog ličnog iskustva koliko radim već sa snimanjem i fotografijom. Tako da za sve koje zanima snimanje i fotkanje i pre svega za one koji me podržavaju na YouTube-u, moći će tamo da se pretplate. Pogledajte link u deskripciji. Pa da počnemo sa videom. Jedna jako cool stvar koju sam otkrio kod kamera je da možete da kupite produžetak za objektiv, tako da imate makro shotove svuda, znači snimate makro, kao da imate makro objektiv od 700 evra, bukvalno imate sa svojim objektivom koji god da je, znači neki 35 mm 1.8, zakačite na njega makro tunele, kako se zove već, i bukvalno snimate makro odmah sve. Oni izgledaju ovako, imate ta dva nastavka, u zavisnosti koji objektiv koristite. Ako je neki 16 mm koristite samo ovaj jedan, a ako je 35 i nadalje koristite oba. I ovo vam pruža skoro isti rezultat kao da ste kupili baš neki skupi makro objektiv. I ja bukvalno prvi put kad sam to naručio nisam verovao, kao ne znam šta može tu da se doda kao da bude isto, kao nije mi bilo logično, ali stvarno radi. A koštalo me na AliExpressu $10, znači možete na Aliju da kupite za $10 ili ja sam vidio i na kupujem prodajem ima za soma ili dve, tako da definitivno bacite oko na ovo i uzmite ove makro dodatke. Sada slede snimci koje sam snimio isključivo sa ovim dodatkom na objektivu 35 mm 1.8. Eto, to su neki od shotova koje sam snimio. Meni je jako korisna stvar ako hoću neke close-up shotove koje ne mogu ovako ni sa jednim drugim objektivom. A bukvalno mi se ne daje parez, ni dinar mi se ne daje za makro objektiv jer ne snimam toliko često. Tako da ovo mi baš vrši posao i savjetovao bi svako da uzme jer bukvalno je besplatna stvar, kao a imate toliko dobru mogućnost. Evo, samo sam to hteo da podelim sa vama. Ukoliko vam se ovo svidelo, lajkujte video i pretplatite se na kanal, a mi se vidimo u sledećem.